Stefanović kaže da je akcija sprovedena u cilju pojačanih mera i aktivnosti u sprečavanju i suzbijanju krivičnih dela iz oblasti opšteg i organizovanog kriminala. Jasno je da se radi o složenoj operaciji i da je obuhvaćena široka oblast kriminalnog delovanja. Tu su teška ubistva u pokušaju, ubistva, ubistva u pokušaju, teške krađe, silovanja, nasilničko ponašanje, ugrožavanje sigurnosti, neovlašćeno držanje oružja i eksplozivnih materijala, proizvodnja i krijumčarenje narkotika, krijumčarenje ljudi, nedozvoljene polne radnje. Zaplenjeno je 2,5 kg heroina, isto toliko marihuane, 700 g amfetamina, 1208 stabljika marihuane, 50 komada različitih narkotika u tabletama, kao i dve laboratorije za proizvodnju droge, precizirao je potpredsednik vlade. U nastavku akcije zaplenjeno je još 5,4 kg marihuane, 1,4 sirove marihuane i 500 stabljika. U akciji Cunami policija je kod uhapšenih pronašla čitav arsenal oružja, 6 pištolja, revolver, automatsku pušku, veću količinu municije različitog kalibra i dosta novca. Policija traga za još 12 osoba, a u jednom beogradskom stanu pronađena su i 4 migranta. 4 državljana Bugarske osumnjičena su da su pripadnici međunarodne organizovane kriminalne grupe koja je u dužem periodu krijumčarila narkotike u Srbiju i dalje ka zemljama zapadne Evrope, takođe su uhapšena, što je ministar Stefanović posebno apostrofirao. To je potvrđeno pretresom njihovog vozila gde su pronađena 2 paketa heroina težine 2200 grama, čija je vrednost na uličnom tržištu više od 150.000 evra. Na teritoriji Sombora pronađene su 2 laboratorije za uzgoj marihuane. O hapšenjima u Vranju ministar nije govorio, a iz naše policijske uprave za sada nema nikakvih podataka. Nezvanično saznajemo da su hapšenja vezana za trgovinu drogom. Ovakve velike akcije biće nastavljene i u budućnosti. Nećemo dozvoliti da Srbija bude zemlja u kojoj se lako trguje narkoticima, poručuje potpredsednik vlade.